Poštovani gledalci SOS kanala, navikli ste da ja i kolega Mark Zakinski za vas uvek napravimo jedan mali uvod pre početka utakmice Lige Evrope koja se večeras igra od 18:45 na prelepom stadionu u Bačkoj Topoli. TSC Arena biće domaćin spektakla između TSC i West Hema iz Engleske. To je peto kolo Lige Evrope. Domaćinu ostaje još jedna utakmica polovinom decembra da odigra protiv Olimpijakosa u Atini. Očekuje se večeras oko 5000 ljubitelja fudbala, a mi koristimo ovu priliku da napravimo najavu gde ćete imati prilike da vidite i neke ljude koji su dolazili na stadion, bit će tu i pripadnica lepšeg pola i naravno za kraj smo ostavili i tu priču koja će se desiti u mix zoni kada se utakmica bude završila i kada treneri budu observirali utakmicu koja će biti od 18:45. Očekivanja navijača TSC da može da se dođe do pozitivnog rezultata, posebno posle one čarobne utakmice od pre 5 dana na stadionu u Beogradu Partizana, kada je TSC pregazio Partizan sa 4:0, a ljudi koji su bili na utakmici kažu možda je moglo biti i 5, a možda i 6:0, ali da se ne bavimo mi tom pričom, TSC sjajan prezent srpskog fudbala na međunarodnoj i evropskoj sceni. Tamo gde smo i započeli priču evropskog puta TSC-a, evo završit ćemo i večeras, baš što se tiče Bačke Topole, jer ipak večeras se igra protiv Engleza ovde, protiv West Hema, a polovinom decembra se ide u Grčku. Gospodin Đerž, moj sagornik, čovjek koji vozi sigurno ekspediciju TSC-a, bio je dobar prognozer u nekim utakmicama, pa evo za večeras, kišovito vreme, stadion će biti pun. Šta očekujem? Pa, najmanju ruku jedno nerešen rezultat, da budemo objektivni. I to očekujem i protiv Olimpijakosa isto. Ako bi tako bilo, onda bi bile i neke šanse da se prođe i da se na proleć igra u Evropi, a ako bi se večeras pobedilo, bio bi to veliki iskorak, a što da ne, nisu ni Englezi nepobedivi, posebno što će TSC večeras imati podršku navijača. Pa, ja bi jako žarko volio da pobedimo, ali trebamo biti realni. Ipak je to Engleska liga, 100 godina oni nisu iz Premier lige ispali, tako da ipak imaju neku tradiciju, a mi smo, jeste mali veliki klub. Jeste veliki klub koji je, kažu ljubitelji fudbala u Beogradu, odakle ja dolazim, da je najbolje prezentovo TSC evropsko izdanje našega fudbala, bolje i od Čukariškog i od Crvene zvezde koja je ispala pre 2 dana. A još jedno samo pitanje, bio si svedok pre nekoliko dana jednog strašnog lepog rezultata na stadionu Partizana, 4 lopte u mreži, moglo je biti i više, TSC je i na Marakani osvojio bod, pobedio Partizana i onda ipak to nešto znači. Znači da smo još malo pa tu gde i Partizan i Zvezda rame uz rame sa njima, iako smo mali, kažem, ali opet veliki klub. Veliki klub, naravno i klub koji slavi toliko godina, a ja samo još pitanje jedno, autobus nov, on vozi pobednički igrače TSC-a, nadamo se i večeras. Pa, svi se nadamo. Đerž, hvala ti na ovo. Hvala i vama. Poštovani gledalci SOS kanala, večernja utakmica ovde u Bačkoj Topoli, 18:45, počeće peto kolo Lige Evrope, TSC West Ham. Navijači ovde pod pratnjom Ministarstva unutrašnjih poslova West Hama stigli su u velikom broju, oni će biti smešteni tamo gde su bili i navijači Olimpijakosa i naravno gde su gostujući navijači, a polako ali sigurno TSC Arena se puni, očekuje se večeras 4.500 do 5.000 ljubitelja fudbala. Hladno je vreme, kiša pada, ali to ništa ne znači. Vidjet ćemo. Evo CSKA Sofija, Bulgarija, thank you za ovo što ste došli. U svakom slučaju, navijači iz Bugarske su došli i oni da posmatraju, verovatno imaju svoje ljubimce, a mi kao što smo uvek i najavljivali ove evropske utakmice, tako ćemo i ovu da najavimo s obzirom da se očekuje vrhunski sportski spektakl bez obzira na vreme 30. novembra koji ne ide na ruku i navijačima, ali i igračima i jednog i drugog tima. Mi ćemo sada gledati da još nekoga ovde nađemo da nam kaže svoju prognozu i da naravno sve to implementiramo na televiziji. Dobro večer, evo imamo čoveka koji je došao ovde i pitaćemo ga samo odakle dolazi i za koga navija. Ja sam od Nemačka, došao sam ovde od Nemačka, tamo gdje je Bremen. Werder Bremen, tamo sam došao. Za koga navijamo večeras? Sad za Bačku Topolu. Za Bačku Topolu. Da pobedi. Da pobedi. A kažite mi, jel živite u Nemačkoj od rođenja ili ste otišli ipak tamo na privremeni rad? Ja sam od Čoke, Senta, tamo sam živio i sad
sad sam u Nemačku i tamo živim sad. Jel bi mogli da se predstavite našim gledocima ime i prezime? Moje ime? Da. Goran Mihaljev. Odlično, to je rekao čovjek koji je i u Senti gledao pre nekoliko godina kada je Steaua igrala, a kada je Zoltan Sabo vodio ekipu, to je bila prvi izlaz u Evropu TSC. Sad na ovom novom stadionu večeras igraju se. Prvi put sam bio ovdje na fudbal. Kako ste zadovoljni? Dobro, juče sam bio gledat sam stadion, a kažem, kako to mali grad, tako dobro stadion mali, ali to je dobro. Evo, lepo priča čovjek, inače Sprekenzi Dojčen, mi smo ovdje učali, ja bite kad na Terli. Ja znam srpski, ali ne puno, ali razum. Ali ste dobro, dobro ste ovo rekli, to moram da vam se zahvalim na ovom razgovoru. Hvala. I da vam poželim srećan povratak u Bremen tamo. Hvala, hvala. Hvala vam na ovom razgovoru. Okay. Da kažemo, sada kiša li, ali ništa nam ne smeta. Šta očekujemo ovako, vi ste mladi ljudi? Iskreno očekujemo neki povoljan rezultat i što više golova. Što više golova? S obe strane, tako je. Aha. Da li bi nerešeno možda bilo onako zadovoljavajuće, pa da se ide u Grčku na sve ili ništa? Ali 3-3. 3-3 da bude, dobro. 3-3. U Grčkoj može, samo nek bude dobar futbal večeras i bit će okej. Okay. Dobar futbal, dobro. Očekujemo atraktivan futbal da bude a lepo. A ovdje ove kape i ovo neki... Dobro, malo engleski futbal da pogledamo, da vidimo šta se tu dešava i nadamo se dobrom futbalu, u svakom slučaju. Dakle ste, momci, da nam kažete? Iz Beograda. Iz Beograda, iz Beograda stigli, vidim, naši ovi moji zemljaci tamo i su narodnici. Gde živite u Beogradu? Ja vam se zahvaljujem i želim da se ne smrzete večeras, da nam svima bude toplo oko srca kad se završi utakmica. Hvala još jedan put. Hvala. Dobroveče, može samo kratko za jedna prognoza za večerašnju utakmicu da nam se predstavite. Mi radimo ovdje za TSC. Kažite, kako se zovete i što očekujete? Kare Njilašan. Odakle dolazite? Iz Vrljaš. I Kanjiža. Kanjiža, dobro. Kažite mi, jel ste dolazili na prethodne utakmice Evropske? Bio sam svaki utakmice. U Kanjiži, tamo ima dobar stadion, igraju ovaj ženski fudbalski klub TSC, tako? Ima. Šta očekujete večeras? Pa, ja mislim... Englezi su to. Pa, 2-1. 2-1 za TSC, a kažite mi kako ste onako primili onu vest da je TSC pobedio Partizana pre 5 dana na stadionu u Beogradu, 4-0, moglo je biti više. Ja ne gledam utakmicu, moje djeca je tu otišlo. Oni su otišli, nisu pa, htjeli da kažu. Da. Ajde, recite nam još jedan put, kako se zove? Ja, Kare Njilaš. Njilaš. Iz Kanjiže. Iz Kanjiže. Njilaš je bilo čuveno jedno mađarski reprezentativac, Njilaš i Šoljmošti i ova ekipa. Pa ja znam. Hvala vam na ovoj prognozi. Molim. Hvala. Može jedno kratko ovdje zadržavanje sa Čika Loknerom ovdje. Poštovanje, kako poštovanje, ste? Dobroveče. I vi, gospodine, stanite ovdje. Dobroveče. Kažete nam, vi dolazite, gledate TSC. Da, došli smo iz Beograda da ispratimo utakmicu, nije... Dosta došlo iz Beograda i ja sam došao iz Beograda i još neki momci sa Banovog Brda. Dakle vi? Sa Petlog Brda, tako da smo blizu Rakovica. Kukuriku City, Kukuriku City. Tako je, mi smo tu u komšilu. Imate nekog ljubimca ovdje među igračima? Definitivno. Ward Praus, mi smo inače navijamo za West Ham. Dobro. Cela, nije samo porodično, familijarno, svi navijamo za West Ham. I nekako, eto, došli smo da podržimo klub za koji ceo život navijamo. A šta misliš, da li može domaćin da se isprsi onako domaćinski, bar do boda da dođe? Definitivno, pogotovo nakon utakmice sa Partizanom, ja čak očekujem mnogo tvrdu utakmicu. Jeste lepo putovali kišica Rominja? Jesmo. Lep je bio put, lagano, dva sata. Ste bili na ovom stadionu nekada? Ne. Sada ćete biti oduševljeni kad budete vidjeli jednu kutiju bombonjera, se zove ovaj stadion, 4.500 pokriveni, kiša vam ništa neće moći, vidjet ćete fenomenalni uslovi, a za gospodina da pitamo je... Ja sam u prvom redu, vidjet ćemo da li pada kiša. Sigurno budite uvereni, tako je napravljen stadion da kiša ne može ništa, imat ćete pun komfor ovdje i vidjet ćete jedno korektno navijenje. Ponovo će bence, tako da očekujem. Ja vam želim da lepo uživate večeras u Bačkoj Topoli i da se fino vratite na Petlovo Brdo i da tamo ispričate komšijama kako je bilo. Hvala vam puno. Hvala vam puno, hvala vam puno na gostoprimstvu. Hvala vam. Mi smo iz Beograda došli, ovaj kolega Marko i radi ovdje za ekipu o televiziju TSC i naravno za ovaj klub. Došli smo na ovu utakmicu, vi ste jedna šarmantna dama, po ovome hladnom vremenu ste ovdje prisutni. Da li ćete možda gledati ovu utakmicu ili ste ovu prolazu? Uživo neću, dobro. Uživo večeras propuštam, inače dođem sa sinovima tu stalno. Gledate prvenstvene utakmice?
Naravno, ovaj večeras ću propustiti, nažalost, ali ovaj nekom drugom prilikom. Naravno, zašto da ne? Kažite nam samo, vi živite ovdje u Bačkoj Topoli? Da, da. A mi pratimo stalno TSC i bit ćemo u nedlju, igraju oni protiv Radničkog iz Niša u 17 časova, da vas to obavestimo, da dođete. Gdje obično sedite, na istoku ili na zapadu? Obično na istoku. Na istoku, da. Zato što je to tamo odlična tribina. I sad još samo ako hoćete da nam se predstavite i da kažete vaši sinovi i deca koliko godina imaju. Jedan je učenik osnovne škole i drugi je, znači jedan je ovaj drugi razred, Pavle, a Miljan on je već sedmi razred, veliki momak, a ja sam Nataša. Nataša, ja vam se zahvaljujem na ovom razgovoru, izvinite što smo se ovako zaustavili, vrlo ste nam osvežili ovu priču i ovu reportažu i želim vam da vam deca budu sportisti i da vi dolazite stalno. Hvala vam puno, hvala vam, prijatno. Šta očekujete večeras? Moje ime je Vladimir Vukićević, dolazim iz Beograda. Očekujem pobedu večeras. Nadam se da će utakmica biti dobra, kvalitetna. Doduše, vreme današnje nije baš na ruku, ali iskreno se nadam da je jedna i druga ekipa navikla na ove vremenske uslove i da će pružiti svoj maksimum. Nadam se pobedi. Naravno, a samo bih vas pitao još nešto. Jeste gledali TSC u ovim evropskim utakmicama? Mi smo bili, ja i kolega Mark, ovdje od početka. Pratimo to i sada veliki optimizam vlada posle pobede nad Partizanom ovdje da možda može da se ponovi jedna dobra igra. Nažalost, nismo gledali ni jednu utakmicu međunarodnu, ali smo gledali protiv Partizana. S obzirom da smo iz Beograda, to smo utakmicu propratili i iz tog razloga smo i došli večeras da bodrimo domaćinu. Ja moram da vas pozdravim, ipak ste prevalili vi po kišovitom vremenu, ali stadion je prelep, pruža dobar komfor, vidjet ćete i uživajte. A sada kolega da i on se predstavi. Vladimir Popović isto iz Beograda. Koji deo Beograda? Vračar. A Vračar, dobro, ja sam na Lekinom brdu, tu smo komšije, nema problema. Kažite nam vaše neke impresije, šta vi očekujete? Prvi put smo ovdje i jedan od razloga zbog čega smo došli da vidimo sam stadion, pošto su ga svi hvalili. Dobro. I ova idealna bila prilika, pogotovo zbog West Hama i njegovog dolaska, da vidimo kakva će da bude utakmica i da se upoznamo malo sa ljudima i sa stadionom. Dobro. To ćete imati prilike da vidite na SOS kanalu, pošto ćemo ja i kolega to praviti. Inače, da znate, ovaj stadion prima 4200 sedećih mesta pokrivene tribine, a nedaleko odavde na kilometar je Akademija fudbala sa 5 terena, hotelom, sve ono što imaju evropski klubovi. Evo, to je neki, da vas malo upoznam, uživat ćete večeras u komforu, vidjet ćete na kojoj ste strani, istočnoj, zapadnoj. Mi smo loža, ne znam, srebrna loža. Pa onda ćete, bit će posluženi šampanjac, to budite uvereni. Hvala vam, gospodo, i želim vam prijatan boravak. Hvala, prijatno. Poštovni gledalci, dobroveče, 30. novembar, sportski pozdrav ovdje sa TSC Arene u Bačkoj Topoli, oko 4000 i možda 100-200 ljubitelja fudbala. Kažu ovdje ljudi da ima van stadiona još navijača koji nisu došli. Treći je minut utakmice petoga kola Lige Evrope, TSC West Ham, utakmica koja može mnogo da donese domaćinu koji je osokoljen posle sjajne pobede na stadionu Partizana pre 5 dana. Međutim, vidimo, nema u timu Jovanovića, nema još nekih igrača, verovatno je trener Lazetić za večerašnju utakmicu izabrao one najsposobnije, a kako utakmica bude tekla, mi ćemo vam reći neke detalje, s obzirom da smo kolega Mark Đakinski i ja zabeležili neke detalje prepo početka utakmice, dolazak navijača West Hama i mnogo toga što će vama biti zanimljivo. Bilo je divnih sagovornika što se tiče ispred stadiona. Nadamo se da će u mix zoni, kada se sve to završi, biti još priče i onih komentara i utisaka kako ovo čarobno, bajkovito veče u Bačkoj Topoli na severu Bačke izgleda 30. novembra 2023. godine. U sedmom minutu prvog poluvremena domaćin TSC imao kolosalnu šansu posle centra šuta Cvetkovića. Milovanović je šutirao, ali je Fabijanski golman Poljak koji ima 38 godina, 51 nastup za reprezentaciju Poljske, uspeo čarobno da interveniše, uzdahnuli domaći navijači. Inače, ovu utakmicu kontrolišu šestorica arbitara koji su stigli iz Holandije, a inače Čekoslovak je delegat ovoga meča, ne Slovak, nego Čekoslovak, to je Doležal, inače bi bilo
večeras ovde čorobiš, međutim neće biti čorobiš, nego kaj se delaš, šorabotaš. I u ovim trenucima, kažemo, oko 4.500 ljubitelja fudbala ulaze oni sa malim zakašnjenjem. Tražila se ulaznica više, to moramo da vam kažemo. I ovde neki detalji nisu popunjeni, imam utisak u narednih 5 do 10 minuta da će stadion biti ispunjen do poslednjeg mesta. Izuzetna temperatura za fudbal, 6 stepeni, nije hladno kao prošlog vikenda, a očekuje se fudbalska čarolija. Ovoga trenutka na stadionu u Bačkoj Topoli 13. minut prvog poluvremena 0-0. Ozbiljna situacija je bila i malo pre, ponovo Milovanović izblokiran, Cvetković je Stojić je skočio nebo pod oblake, brane se kako znaju, imaju igrači West Hama u ovim trenucima. David Moyes je trener tamo, legenda fudbala, a za engleski klub se vezuju i neki uspesi, moramo da kažemo, blizu 3000 nastupa u Premier ligi. To su neke karakteristike. Što se tiče osvajanja nekih pehara, oni su ove godine osvojili ligu konferencije i to je veliki uspeh i učvršćena pozicija trenerska šefa stručnog štaba. Što se tiče novinara, moramo da kažemo da u istoriji fudbalskog kluba TSC, koji traje od 1913. godine, nikada nije bilo da je večeras akreditovano 60 plus 20 100 fotoreportera, 60 novinara. Kažu ljudi, Mark Zakinski ovde, da se to nikad u životu nije desilo, a mi kažemo da će svaka sledeća utakmica u Evropi ovde biti preko 100 izveštača koji će doći sa svih strana i meridijana da izveste o ekipi TSC, koja je pravo čudo ove godine u Evropi 2023. godine. Najbolje igre od naših predstavnika, ubedljivo, kako kažu realni fudbalski poznavaoci. Domaćin je malo pre, poštovani gledalci, imao veliku šansu kada je ušao Ćirković u kazneni prostor 31. drugi minut prvog poluvremena. Fabijanski dva puta je krotio tu loptu, a sada napadaju Englezi opasno i kad gojim se ukaže šansa, oni prete golmanu Veljku Iliću, koji je sada sjajno intervenisao, dobija aplauze objektivne publike. Popunjene tribine stadiona ovde u Topoli, dakle Satrakt Arena ili TSC Arena, 4.500 ljubitelja fudbala. Zaboravili smo da pomenemo da plavi bečari od prvog minuta pa do ovog sadašnjeg 33. ne prestaju da bodre svoje ljubimce, a i došli su engleski navijači nekoliko stotina uz pratnju Ministarstva unutrašnjih poslova. Ovde ispod nas je i legendarni sudija iz Bačke Topole, Zdravko Savić, bivši internacionala, čovek koji sada je kontrolor na Superligi i ne znamo da li će dobiti poverenje da u nedelju protiv Radničkog iz Niša od 17 časova ovde u borbi za bodove bude tamo. Što se tiče službenih lica, suđenje Holanđanina za sada bez greške, nema ni malo dileme, a igrači jednog i drugog tima daju sve od sebe. Rezultat u 33. minutu, najnepopularniji, 0-0. Finiš prvog poluvremena ovde u Bačkoj Topoli, 42. minut, hladno vreme, svim navijačima TSC toplo oko srca, jer ljuljala se odbrana West Hama. Tri puta su bili skoro u matnoj situaciji, dva puta intervenisao dobro Fabijanski. A što se tiče ovog drugoga para, Freiburg vodi već protiv Olimpijakosa sa 3-0, hetrik je dao 4-0, kaže kolega Mark Zakinski, i ako ostane ovaj rezultat, odlučivaće utakmica na Karaiskaki stadionu u Atini polovinom decembra, gde je Crvena zvezda pre mnogo godina imala onu tužnu epizodu, izgubila od Panathinaikosa 3-0 i nije ušla u finale Kupa evropskih šampiona. Velika priča može da se ispriča večeras ovde u Topoli, jer TSC se isprsio u prvom poluvremenu u mnogim segmentima i bio bolji protivnik od engleske ekipe. Početak drugog poluvremena u Bačkoj Topoli, 49. minut. Nekako smo razgovarali ovde sa navijačima domaćeg tima. Oni kažu da večeras verovatno TSC bi mogao uz malo doze i sreće da dođe do pobede, jer igrači West Hama igraju tvrdo na sredini terena, ali veće šanse i bolje prilike imali su domaći igrači. Milovanović, Ćirković u dva navrata nisu uspeli da reaguju i vidi se da fali u ekipi TSC Saša Jovanović sa svojim iskustvom i naravno u ovoj utakmici u kojoj, ako i ostane 0-0, neće biti nezadovoljstvo u domaćem taboru, a ako se pobedi, radosti kraja biti neće. A inače, da vam kažemo, 30. novembar 2023. godine, za nepuni mesec dana, ulazimo i one novogodišnje božićne praznike i bit će sigurno lepoga fudbala do 23. decembra, kada se spušta zavesa na takmičenje i Super lige Srbije. Rezultat u 49. 50. minutu 0-0 pred 4.500 gledalaca u Bačkoj Topoli.
57. minut na stadionu u Bačkoj Topoli, malo pre Čirković, Aleksandar, junak pobede na stadionu Partizana, prošao sa leve strane, pokušao da zaseče loptu malo preako, međutim, kažemo, ravnopravna igra, ništa ovde West Ham nije pokazao da zaslužuje da vodi na ovoj utakmici, domaćin svakako to jeste i vidite kako napadaju. Milovanović je u 2-3 navrata bio jako blizu tamo da šutne, završi taj pas, a radi na sredini terena iz Mošorina rodom, carini ovu loptu i kombinuju sada Đakovo, Cvetković, koji je aktivan, Cvetković ubacuje loptu, kazneni prod, Milovanović, ništa! 57. minut, Fabijanski 38 leta, istrčao i uhvatio sigurno loptu. Opasan nalet domaćeg tima, lopta je došla do Milovanovića, ali se nezgodno odbila, inače bio je spreman da reaguje munjevito, kao što je to doskoro radio u dresu TSC Ratkov, koji je odjednom postao reprezentativac Srbije, pokazao i rasu i klasu. 4.500 gledalaca, hladno vreme, utakmica počela 18.45, biće i konferencije za medije, biće mix zone, biće lepog razgovora, a mi ćemo ovo, kolega Mark Zakinski, ja ispratiti do 90. kusur minuta. 69. i 70. minut na utakmici petoga kola Lige Evrope ovde pre 4.500 gledalaca u Bačkoj Topoli, malo pre opasan nalet je bio Đakovca, navijači ovde uzdahnuše, kažu je da je Saša Jovanović tu, strašna lopta do Ćirkovića, evo za koliko je Ćirković bio u ofsajd poziciji, opasan napada Ćirković, nekoliko puta nije dobio lopte kada je išao u taj prazan prostor, za sada ne menja trener Žarko Lazetić, ima na klupi tamo nekoliko zanimljivih igrača, Bence Šoš, pa Pantović, pa Mirčevski i ostali. Što se tiče Moesa, on je zamenio dva igrača i vidjet ćemo sa kojom energijom će West Ham United igrati u završnici. 71. minut, navijači Plavi Bećari daju sjajnu podršku svojim momcima koji zaista igraju pravu evropsku utakmicu. 0-0 na severu Bačke. 76. minut, utakmice u Bačkoj Topoli, čuli ste Atilu Poča koji je sjajno najavio ove izmene, a sada jedna dama koja na engleskom to prevodi, stigla je onaj profesor engleskog iz Beograda da ovde pomogne i da ova evropska utakmica ostane onako zabeležena. Oproštaj od publike u Bačkoj Topoli, jer posljednju utakmicu TSC igra u Atini protiv Olimpijakosa. Ušli su trojica novih igrača, Vulić, Vla Lukin, ušao je i naravno Pantović, a izašli su Milovanović i nije to sada toliko ni važno. Važno je da sa novom energijom Ćirković i drugovi, sudija kaže ponovo ofsajd, začinio se 5 cm. Rezultat je u 77. minutu 0-0. Ne znamo kakvi će biti komentari trenera posle ove utakmice, ali verovatno će žaliti publika u Bačkoj Topoli, jer imamo utisak da je malo samo falilo da možda već sada TSC ima prednost od jednog ili dva gola, gosti su pretili uglavnom iz prekida, Paketa je tamo, jak je kao zemlja, najskuplji igrač u ekipi West Hama, 45 miliona evra košta ovaj klub i vidi se da ima taj potencijal, ali u svakom slučaju Ilić tamo, koji je ljubimac Plavi Bećara, koji su u jednom momentu skandirali Iliću majstore, majstore, i oni će putovati avionom čarter letom 13. decembra u Atinu na utakmicu protiv Olimpijakosa, koji je izgubio u Frajburgu, čini se 4-0, da je u ovom trenutku prvo poluvreme, ko zna koliko je tamo golova bilo, vidjet ćemo, ali u svakom slučaju Olimpijakos je na pragu poraza, što daje veliku šansu TSC. Mi ćemo se uključiti pred kraj ovoga meča da vas izvestimo ko je rezultat konačan ove utakmice petog kola Lige Evrope. U ovom trenutku Atila Poče najavio da je Bence Šoš ušao umjesto Ćirkovića, tako ga je spektakularno najavio da je 4.500 gledalaca uputilo ovacije. A zašto? Pa zato što se sećaju od pre 5 dana utakmice na stadionu u Beogradu, kada je Ćirković sam skoro pobedio ekipu Partizana i kažu u Partizanu da je to bio loš dan, međutim Ćirković je dao gol iz kornera, nešto slično kao Piksi Stojkoviću Đukanoviću davnih godina na stadionu tada Jugoslovenske narodne armije. Bence Šoš je fauliran, izgledna situacija sada i žuti karton ide od Holanđanina jednom igraču West Hama, Emerson je dobio žuti karton. 86-87 minuta na stadionu, da vidimo, da ispratimo ovaj slobodni udarac Miloša Vulića, može biti jako opasno u ovoj situaciji jer je tamo dobar skakač Čalušić,
krenuo je i Antonić, kapiten popularni Antona, a naravno da poslave utakmice, a kreće 88. minut, bit će konferencija, urnebesna atmosfera, spektakularna, sada navijači tamo napravili su i dobru koreografiju, da ispratimo ovaj nalet, Fabijanski na golu, Vulić ubacio loptu, ništa, lopta je izbačena, Antonić imao na čelu, a Petrović ovde obezbeđuje i vraća do Veljka Ilića koji mora da isputa, dobro je ispalo, okliznuo se Veljko, Antonić i odbranili su se igrači Veskema u 88. minutu pri rezultatu 0-0. U ovim trenucima hladan tuš na stadionu, 89. minut, gosti su dali gol iz prvog ozbiljnijeg centar šuta koji ušao u kazneni prostor, Souček je dao taj gol. I vidjeli ste, pa moramo da kažemo, pa skoro i nezaslužena prednost, a navijači sada ovde oduševljeni gostujućeg sastava imaju ovaj transparent, ovaj momak u kratkim rukavima priziva proleće i visibabe, ali igrači domaćeg tima kreću s centra, nisu zaslužili da gube 0-1, ali eto vidjeli ste jedan mali deo nepažnje, da li može da uzvrati igrači iz Bačke Topole, ostaje da se vidi koliko će biti nadoknade, bar nekoliko minuta, semafor pokazuje 89-35, zaista šokantno da se CSKA igra utakmicu za najmanje nerešen rezultat, a sada gubi 0-1. Evo je zvanična konferencija za medije posle utakmice petog kola Lige Evrope, TSC West Ham United, rezultat je 1-0 za West Ham. A sa nama je tu Žarko Lazatić, šef stručnog štaba TSC-a. Ja bih ga zamolio da kaže kako je video današnju utakmicu. Good evening everyone. This is press conference after the fifth round of the UEFA Europa League match, TSC Topola versus West Ham United. With us are the head coach of TSC, Mr. Žarko Lazatić, so I'd kindly ask him to share with us his impressions of tonight's match. Dobro večer svima. Pre svega da čestitam ekipi West Hama na pobedi. Onako, sa naše strane, naravno, da čestitam i mojim igračima na dobroj igri. Sigurno da žalimo za boljim rezultatom. Mislim da smo bili onako odlični celu utakmicu, da smo sveli West Ham praktično da nam ne pravi šanse, osim te poslednje. Iz te jedne šanse su dali gol i to je njihov kvalitet. I sad sam rekao i Souček, uvek ti, on uvek je na pravom mestu, stalno je i uzimali smo ga dobro, spremili smo se za to, za te bočne lopte i za njegova ta ubacivanja. Ali naravno to je kvalitet da on se ponavlja i uspeo je da nas kazni. Tako da sigurno da smo nezadovoljni zbog toga jer smo mogli da dođemo do velikog boda. Sa druge strane takmičarski nam ne znači puno i isto bi nam trebala pobeda u poslednjem kolu. I eto, mogu da čestitam igračima na dobrom stavu tokom cele utakmice. I da se priprema, da nemamo mi mnogo vremena da niti da nešto slavimo, niti da žalimo, jer već za dva dana je Radnički Niš i sav fokus je na tome i na ovim utakmicama do kraja sezone, jer želimo i sledeće godine ovde neki West Ham ili tako neku ekipu u evropskom takmičenju, a sa druge strane sigurno da smo srećni što smo ostali u konkurenciji za prolazak dalje i uradit ćemo sve što je u našoj moći, da i na toj utakmici u Pireju budemo na najbolje mogućem nivou i da pokušamo da dođemo do pobede. Generalni direktor Sabor Špalađi, kolega Mark Zakinski i ja smo ponovo u prilici da postavimo pitanje, ali dobro, nije bitno. Izgubilo se večeras 1-0 nezasluženo po našoj proceni, spektakularna atmosfera, ali i taj rezultat daje nadu da u Atini može da bude itekako dobro, a ono što je Palađi rekao i ranije, da od početnih tih utakmica u Evropi, sada TSC dolazi da malo, ravnopravno, maltene igra sa tim timovima. Napravili smo veliki korak što se tiče samog početka našeg takmičenja u Evropi i neke nesigurne igre, prevelikog respekta prema protivnicima, protivničkim ekipama. Došli smo do toga da ovu današnju utakmicu protiv West Hama mi smo diktirali, da smo mi bili ti koji su vodili igru, koji se pitali u nekim određenim momentima i mogli odlučiti utakmicu. Na kraju usledio jedan pogodak West Hama na samom kraju utakmice, što je za nas onako
da li pad koncentracije ili možda da smo bili toliko već istrošeni, ali svakako hoću da kažem da čestitam igračima, čestitam našem stručnom štabu, Žarku, jer su napravili veliku stvar. Kao što je poznato, mi smo ekipa koja i klub koji čeka svoje neke momente, koji ima strpljenja da bi došli do neke igre, da bi došli do nekih rezultata. Mislim da ovo s ponosom možemo pričati o ovoj utakmici. Jedan veliki West Ham nas je pobedio ili uspeo pobediti tek u finišu utakmice. Mislim da je nama potrebno sad već samo toliko malo da bi bili bara ili zrela ekipa, da bi se pričalo o nama kao zreloj ekipi. Jako malo fali. Tu treba još utakmica i u domaćem prvenstvu u Evropi da bi se govorili o tome da smo stvarno jedna ekipa koja može da dominira protiv bilo kog protivnika. Ponosan sam na našu ekipu, na našu igru, na sve ono što radimo, i mislim da će ova utakmica biti nama utakmica iz koje ćemo naučiti i izvući neke pouke, ali s druge strane nama motivacija da mi možemo protiv ovako velike ekipe. Znači, nijedna ekipa koja bude od sada dolazila kao protivnik nama, mislim da neće imati nikako lak zadatak, da će sa još većim respektom da stanu na crtu nama. Sada samo jedno pitanje, onako, možda je nepošteno što je ova utakmica došla samo posle 4-5 dana od jedne spektakularne pobjede TSC na stadionu Partizana i nismo nekako eksploatisali taj veliki učinak igrača koji su dali sve od sebe i zadivili, ja bih rekao, a ne iznenadili, zato što to više nije iznenađenje, ali su zadivili fudbalsku Srbiju, dati Partizanu 4 gola, a moći još i 2, 3 i više, i onda nismo uspeli da to malo, a došla je ova velika utakmica ponovo i ponovo jedna dobra igra vaše ekipe. Pa mi treba da smo spremni na ovako velike utakmice. Ja bih volio da mi svaki vikend isto tako i na domaćoj sceni, a isto tako i u Evropi, da imamo ovakve utakmice. Znači, zahvaljujući ovakvom tempu, ovakvim protivnicima, mi možemo da rastemo, i to je nama najbitnije. Znači, iz dana u dan da raste ova ekipa, da igrači 90 minuta igraju na visokom nivou, da bude to taj tempo fudbal koji nama treba i nama kao ekipi za igranje, isto tako treba igračima, da bi jednog dana kad odlaze iz našeg kluba, da bi oni bili spremni na veće izazove. Svakako velika je pobjeda bila i protiv Partizana, i Žarko, isto tako sam ja rekao da mislim da iz Evrope imamo neko iskustvo. Zahvaljujući tom iskustvu, mi sad već u domaćem prvenstvu igramo mnogo lakše, sa mnogo većim samopouzdanjem protiv bilo koje ekipe, da li je to Partizan, da li je to Crvena zvezda ili bilo koja ekipa. Kažem, još malo fali da bi stvarno pričali o nama kao o nekoj ekipi gdje će svi imati veliki, veliki respekt prema nama kad god, gdje god se pojavimo, a mislim da smo i dobra reklama za srpski fudbal, jer stvarno to što mi radimo, to što smo ove polusezone napravili, to je velika stvar. Ponosan sam, opet mogu da kažem, na sve nas koji smo u klubu, koji smo oko kluba, koji navijaju za klub. Pokazali smo danas isto tako, što se tiče navijača, gledalaca, da smo svi uz TSC koji svakako nosi ovo ime sa ponosom. Naravno, i samo da pomenemo i gospodina Janoša Žemberija, koji je u pisanim medijima rekao: učimo, učimo i učimo da pobeđujemo. Znači, nije ništa drugo rekao Janoš, koji verovatno i on ponosa na to, a vas čeka već u nedelju Radnički iz Niša od 17 časova. Ekipe ima malo vremena da se regeneriše, ali to je ta cena Evrope, domaćeg prvenstva, i svakako poziv navijačima da opet dođu u velikom broju. Jeste, svakako čeka nas za par dana već sljedeća utakmica. U domaćem prvenstvu isto tako moramo pružiti dobre partije, moramo biti na,
na nivou, da kažem, ovu utakmicu protiv Niša i treba da dobijemo da bi bili sigurni i mirni na toj poziciji na kojoj smo sada. Imamo igrače koji danas nisu dobili šansu, imamo igrače koji se vraćaju iz neke povrede, znači uopšte ne treba da brinemo o tome ko će igrati, kako će igrati, a ova publika ako bude bila željna i dalje gledanja ovako lepog fudbala, mislim da će oni doći isto tako da nas podrže i zajednički da napravimo taj korak. Nikako nije lak korak ili laka utakmica posle odigrane Evrope, ali svakako gledamo da neće nedostajati motiva, jer mislim da kod nas postoji malo, danas mogu da kažem, ne žal nego bes što nismo uspeli da postignemo ovde danas pozitivan rezultat, i taj bes ili tu želju treba pretvoriti u neku energiju koja će nas nositi u pobedu protiv Niša. Da. Ja se zahvaljujem Saboču Palađu na ovom razgovoru i naravno novo druženje zakazujemo za nedelju. Još jedan put čestitam na dobroj igri, na jednom divnom spektaklu i sjajnoj organizaciji ljudi koji su ovo organizovali veličanstveno. Hvala vam puno. E sada i kapitan je naišao, Goran Antonović, ovde borili ste se, imali bod u džepu i onako opšti utisak da se najmanje bod zaslužili na večerašnjoj utakmici, ali eto, fudbal je čudna igra i ona piše istoriju i melodramu i dramu i vi ste izgubili u zadnjem minutu. Međutim, nije ništa što se tiče stranih utakmica izgubljeno, ostaje utakmica u Atini gde pobednik dobija sve, a vas pre toga čeka ovde i Radnički iz Niša i još neka druga iskušenja. Pa jeste, eto što kažete, da dobili smo taj gol, igrali odličnu utakmicu, dobili gol bukvalno 90. minut, to je odlika velikih ekipa. Da jedna šansa to iskoriste, mala neopreznost u 16 metara, pad koncentracije, da, i eto desi se taj gol i posle, to je već 90. kažem, minut, nema povratka više iz toga. Jeste, nama, evo, i da smo osvojili taj bod, nama to ništa ne bi značilo, jer samo nam pobeda, moramo da pobedimo Olimpijakos da bi probali da ostvarimo to treće mesto i da prođemo u Ligu konferencija. Sad ni to neće biti lako, tako da imamo prvo sada Niš, još utakmicu Superligi i onda tek sa njima igramo. E sad bi te pitao nešto kao kapitena, fenomenalna atmosfera, 30. novembar 2023. hladno vreme, 4.500 gledalaca, sve onako u spektakularnom delu izgledalo, samo je ostao žal za možda tim rezultatom. Pa jeste, eto, to je ostao jedini žal, stvarno danas je bila fenomenalna atmosfera, navijači su došli, ispunili su ceo stadion, tako da je stvarno bilo uživanje za igru. Šteta što kažete, eto, taj bod, se baremo da smo ostvarili nerešen rezultat, ali šta da radimo, idemo dalje. Evo, dobro, Antona, i pitanje je bilo i za Palađija, kao i za tebe, direktora, nekako je prošlo brzo ovi 5 dana od subota i stadiona Partizana. Vi ste napravili jedan rezultat koji je fenomenalan što se tiče TSC, ne valja za Partizan, naravno, pobedili ste tamo 4-0, moglo je biti i više, a eto, nismo uspeli da eksploatišemo taj veliki uspeh, jer su ove utakmice došle odmah posle par dana. Pa jeste, ali eto, opet te utakmice u Evropi nam znače, što kažete, dobili smo Partizan 4-0 na njihovom terenu, to nije ni malo lako, ali što kaže, opet te utakmice u Evropi nam doprinose i donose nam to da bi mogli da igramo sa Zvezdom, Partizanom i mnogo jačim ekipama od njih. Naravno, i sada je važno prvenstvo. Niš, pozvali smo navijače u nedelju u 17 časova da dođu i da vas podrže u još jednoj utakmici. Tako je, neka dođu u što većem broju da opet probamo da pobedimo tu i da nastavimo niz dobrih rezultata. Kapitenu Antoniću, inače izvanrednom sportisti, večeras igrao kapitenski, ja se zahvaljujem i želim puno uspeha. Hvala. Čuli smo aktere ovoga meča, ali treba čuti i ljude koji su ovde od jutra do sutra, koji su vodili računa da ova utakmica i od FIFA i UEFA dobije najvišu moguću ocenu što se tiče organizacije. Nije bilo lagano, danima priprema za to. Evo jedan od ljudi koji su večeras ovde bili i tekako zapaženi. Ja vam čestitam na organizaciji i na svemu što je bilo izuzetno lepo. Evo neki tvoj komentar. Nije to ni malo lagano organizovati tako. Naravno, svi smo kao mali gledali ove utakmice Lige šampiona, Lige Evrope i ostalih velikih fudbalskih takmičenja na TV-u i konačno smo mi dočekali da budemo i akteri same te jedne, da kažem, fudbalske predstave organizacije. Međutim, sve to ima veoma drugačiji sjaj i drugačiji pogled kad se sam deo te organizacije. Nimalo nije bilo lako, ali zahvaljujući Venu direktorima koji su nam pomogli, ove tri utakmice su bile sjajne i ekstra su organizovane sa naše strane da... Neću da budem skroman, to je njihov komentar, međutim, mislim da smo mi kao debitanti u ovom takmičenju i kao i fudbalski klub i kao mi, kao organizacija i kao grad i kao država, pogotovo i
trebao bih da nešto kažem, niko ne apostrofira to da naš tim ovde TSC sa domaćim igračima uspeo sve ovo i mislim da je kao i naša organizacija iz obezbeđenja, tako i cela ostala organizacija i fudbalska predstava bila sjajna. Naravno, ti si mlad čovjek, ja moram to da kažem, ja sam dosta stariji od tebe. Ovo iskustvo, ove tri evropske utakmice vama daju nekako temelj da ovdje možete, da sada u narednom periodu znate šta sve treba da se uradi i to je jedan veliki plus što se tiče organizacije ovako visoko, ja bih rekao, kvalitetnih utakmica. Visoko kvalitetnih i visoko rizičnih na jedan način, pošto su evropske utakmice, imamo strane delegacije, strane timove i navijače gostujuće iz raznih kultura, raznih običaja, raznog drugačijeg ponašanja u odnosu na našeg, tako da mislim da u ove tri utakmice sve je prošlo sjajno što se nas tiče. Ja se tebi zahvaljujem na ovom razgovoru i naravno sve je bilo u najboljem redu. Hvala ti na ovom razgovoru. Poštovani gledalci, završena je utakmica petog kola Lige Evrope ovdje u Bačkoj Topoli pred više od 4000 gledalaca. Mi smo procenili da je bilo možda i 4500. Nesrećni poraz TSC u posljednjim minutima kada se smešio bod koji bi itekako mnogo značio ekipi pred odlazak 13. decembra u Atinu na utakmicu protiv Olimpijakosa koji je izgubio 5:0 u Frajburgu i sve je otvoreno. Ako ekipa TSC slavi u Atini, proći će dalje igrači na proleće, ako ne, ipak junačka borba ovdje, fenomenalna atmosfera, dobro fair ponašanje igrača jednog i drugog tima i nikada više novinarskih i onih televizijskih radnika nije bilo nego na ovom meču. Oko 80 učesnika je pratilo ovu utakmicu i kolege iz žurnala i mnogi drugi televizija, moramo da kažemo. Stigli su i Englezi, a mi se nalazimo u mix zoni gdje ćemo odjaviti ovu priču 30. novembra 2023. godine, jer ovdje smo bili na onim čuvenim mečevima i protiv Olimpijakosa i Frajburga. Sada se nalazimo u mix zoni gdje ćemo sačekati neke od igrača i aktera i čuti neke njihove impresije utakmice koja će ostati ubeležena u budućem istorijatu i monografiji fudbalskog kluba koji traje od 1913. godine. To bi bilo sve što se tiče našeg priče ovdje Marka Zakinskog i moje malenkosti, a sada će naravno pre toga ipak dobiti reči igrači i akteri ovoga meča.